da gledamo Johnnyjevu omiljenu seriju Kung Fu Kraba, pošto mu je to omiljena serija. Da, evo vam pokvarena bando. Okusite ukus osvete i ukus klješta Kung Fu Krabe. Kako mogu da gledam sa zanimanjem dogodovštine Kung Fu Krabe kad sam već 30 puta gledala ovu epizodu? Ako tražiš uzbuđenje, Anđela, možeš da me gledaš dok otvaram poslednje pakovanje žele kolača. Ne, Kung Fu Krabo, skloni se od istopljenog putera, to je zamka. Ćao, deco, to sam ja, vaš stari drugar Žele James. Svi vole žele kolač, ali niko ne voli žele Jamesa. Sigurno je dobio taj posao samo zato što se zove žele. Došao sam da vam kažem svima vama klincima koji toliko volite žele kolač da imamo nov proizvod za vas. Novi žele kolač. Novi žele kolač? Novi žele kolač je sada želatinastiji i kolačastiji nego ikad. Sada je još bolji. Dakle, ja sam sada ovde u Gigantomartu kako bi svima pokazao naš novi žele kolač. A prvo četvoro koji dođu ovde dobit će priliku da probaju novi žele kolač pre svih. Gina Laš, moramo da odemo u Gigant. Anđela, nemamo vremena za priču. Moramo u Gigantomart. Ali ja hoću da vidim šta je bilo sa Kung Fu Krabom. Žao mi je, gospoja, ali besplatna degustacija je samo za decu. Prokletstvo! Jesmo li stigli prvi? Pa zavise, klinci. Koga vi najviše volite, Recite žele Jamesa. Žele Jamesa? Žele James vas proglašava pobednicima! Prokletstvo! Evo, žele klinci! Anđela, ovo je možda najsrećniji dan u mom životu. Novi žele kolač uopšte nije želatinastiji i kolačastiji, nego je samo od... I ja ću se držati starog žele kolača. Hvala lepo. E pa neće moći! Od sutra stari žele kolač će biti povučen iz prodaje i zamenjen novim, a sva pakovanja starog žele kolača će biti smještena u metalnu buret i potopljene na dno okeana! Moramo da kupimo sam preostao žele kolač! Drugari, našao sam jedan. Sa kojom aromom? Repice. Ne mogu da se pomerim sa tim da žele kolača više nema. Sve ove godine sam ga uzimala zdravo za gotovo. Glupavi žele James, za sve je on kriv. Žele kolaču, nikada ti do sada nisam rekla da te volim. Volim te. Ej, pogledajte, na pakovanju piše spisak sastojaka koji idu u kolač. Pa? Pa, možemo da iskoristimo ove sastojke sa spiska i da napravimo naš žele kolač. Ne znam baš, Anđela Anakonda. Ne znamo način pripreme žele kolača. Plus, pojma nemam šta je to ksantam guma. Ništa ti ne brini, Gina Laš. Ignorisat ćemo sastojke koje ne možemo da izgovorimo, a uzet ćemo zelenu boju za kolače umesto repice. Koliko teško može da bude? Pokušali smo da napravimo svoju verziju žele kolača sa našim sastojcima. Proizvod našeg prvog pokušaja bio je tvrd kao cigla. Au! Anđela Anakonda! Mama nas je oterala iz kuhinje. Onda smo pokušali u dvorištu. A rezultat toga definitivno nije bio žele kolač. Pomiri se za činjenicom, Anđela, da bez kompletnog recepta ovi sastojci su beskorisni. Upravo si, Gina Laš. Izgleda da ćemo da se naviknemo na novi žele kolač. Ništa više nije isto. Ručak više nije kompletan bez osvežavajućeg slatkog ukusa žele kolača. Ono te razumem. Kao dugogodišnjem ljubitelju žele kolača i meni nedostaje taj utešni ukus žele i veštačke arome. Samo kad bi postojao neki način da pokažemo žele Jamesu koliko želimo da se vrati stari žele kolač. Anđela Anakonda, dala si mi predivnu ideju. Jel jesam? Deco, zahvaljujući Anđelinoj predivnoj ideji, svako od vas će napisati pismo korporaciji žele kolač u kome će tražiti da se vrate na prvobitni žele kolač. Pardonemo,
gospođo Brinks, ali zar ne mislite da treba da izaberemo neki bitniji proizvod? Bitniji od Žele žele kolača? kolača? Da li je moguće da smo po prvi put u životu ja i gospođa Brinks na istoj strani? Deco, spremite se! Vreme je da napišemo još jedno pismo zloj korporaciji Žele kolač! Gospođo Brinks, pisali smo pisma svakog dana ove nedelje. Možda je vreme da uvidimo da Anđelina predivna ideja i nije tako divna. Pa, možda si u pravu, Nanet. Ima li neko predlog za neke drastičnije korake? Da odemo ispred Gigantomarta i protestujemo protiv novog žele kolača. Ali, Anđela, pa to je izvrsna prilika za lekciju o građanskim pravima. Nanet, ne pevaš! Idemo ponovo. Žele kolač, divota prava, sveži i sladak, zelen kao trava. Žele kolač, zabava za jelo, i voli ga od nedelje selo. Pogledajte, eno žele Jamesa. Ćao, dečice! Tu sam ja, vaš stari drugar Žele! Ko je to bacio? Došao sam da vam kažem da smo mi u korporaciji hteli da izađemo u susret vašim željama. Ipak, korporacija će ostati u svoj novi proizvod, jer je detaljnim istraživanjem utvrđeno da 52% ljudi više voli novi žele kolač od dijete sa vodom i skrovom. Šta? Zato ćemo nastaviti da proizvodimo novi žele kolač za uvek! Sad je bilo dosta. Ako će oni nastaviti da proizvode novi žele kolač, onda ćemo mi morati da se sami domognemo tajnog recepta. Ovo je posao za Žele Anđele. Ušunjet ćemo se u zlo utvrđenje Žele Jamesa. O ne, opkolilo nas je zlo voće Žele Jamesa, reći ću ja. Sada ću vam prirediti nešto nezamislivo, reći će Žele James. Potopit ću vas u novi žele kolač. Lep ti je taj plan, žele mozgu, reći ću mu ja. Ali nisi računao na našeg kung fu drugara. Hvala kung fu Johnny, reći ću mu ja. Sada Žele Jamesa ostavi nama. Daj nam tajni recept za stari žele kolač i to s mesta, zahtevat ću ja. Ali Žele James će nesmotreno odgovoriti. Nikada vam neću dati recept, Žele Anđeli. Žele Anđeli, Žele Anđeli, daću vam recept za stari žele kolač koji nije ni trebalo da menjam. Kukat ćeš ti. Samo me spasite od strave novog žele kolača. I tako su, još jednom, Žele Anđeli spasili svet i dezert. Gađite ga! Gađite ga! Stani! Nisam završio s pričom! Nastavit ćemo da proizvodimo novi žele kolač, ali i staru verziju kolača. Stari kolač će ostati isti, samo će imati novo glamurozno ime. Uspeli smo! Uspeli! Ups, izvinite, gospođo Brinks. Ekskuzimo, gospođo Brinks, ali pošto ste se tako vatreno zalagali za stari žele kolač, zar nije bezobrazno sa Anđeline strane što ga tako bahato razbacuje? Ali, Nanet, potpuno si u pravu. Anđela, kažnjena si da tresneš sunđene cele nedelje. Ali, gospođo Brinks, zar nismo prevazišle naše razlike u borbi za žele kolač? Tačno, ali taj kolač je sada razmazan po mojoj haljini. Izgleda da se sve vraća na staro. Boga mi tako izgleda, Đina laž. A
ima i takav ukus.